Dragi prijatelji, evo mene ponovo večeras, dobro veče. Sad sam se vratila iz Beograda, sad je 8 sati uveče i znam da s nestrpljenjem čekate da vam ispričam šta se danas desilo u Beogradu. Vidite verovatno po meni da sam vrlo umorna, ipak je to napor, vrućine su jake, ali kad se mora nije ni teško. Znači, da ponovim samo za one koji nisu gledali sinoćni video, da je naša Milica, naša devojka, mlada žena koja se upoznala sa jednim momkom u kampanji naših skupljenja potpisa, oni su se uzeli, napravili svatove, sklopili brak i tako dalje, i Milica je ostala u drugom stanju s tim da su doktori rekli da će se ona poroditi u decembru. Ona je imala toliko velik stomak da smo se mi svi smejali i znali smo da od decembra nema ništa. U četvrtak su je iznenada radili carski rez, sada u prošli četvrtak, danas je utorak, znači pre 5 dana, i Milica je na sve donela sina, rekli su joj da je 8. mesec. Znači, zamislite koji je to ful kad ti kažu porodit ćeš se u decembru, a ti rodiš 4 meseca ranije u 8. mesecu. Znači, kompletna zbrka sa njenim terminom. Ali ni to nije bitno, videli smo mi da je velik stomak i da je tu porođaj čak i blizu. Milica je rodila muško dete, ona je mala, sitna, mlada, vrlo mlada, tek je prešla koju iznad 20. I rodila je sina od 1,250 kg. Dete je odmah prebačeno u inkubator u Višegradskoj na sprat Višlje. Ona se nalazi na trećem spratu, tamo gde se nalaze porodilje koje su rodile carskim rezom. Juče je Milica otpuštena iz bolnice i trebala je da ide kući. Mi smo se svi otprilike digli na noge, ja nisam u Beogradu, meni je Beograd malo daleko. Sve ljude koje smo angažovali su zvali i otprilike je glasilo ona mora kući, beba ostaje. Beba za koju se ona izmuza, beba koja je na respiratoru i beba koja ima životnih funkcija još nedovoljno razvijenih. Što se tiče pluća, da kaki, da piški i tako dalje. Znali smo da majka mora ostati uz dete, pa šta bude da bude, šta dragi Bog odredi, to će biti. I da Milica ne sme da ide kući, pogotovo što znamo kako joj je, jer smo mi svi prošli kroz to njeno stanje. Ne možemo sada, posle toliko godina, ostati imuni na potpuno isti događaj. Juče je njen muž, koji je izuzetan čovek, izuzetan otac, oni se izuzetno lepo slažu, on je rekao doktorima, zamolio ih je da Milica ostane još malo u porodilištu, zato što on ima kući nekih radova, kreći, namešta i tako dalje, zato što nije očekivao, jer rekli su da joj nije vreme porođaja, on nije očekivao da će se ona sada poroditi. Na tu njegovu molbu oni su njemu odobrili danas i sutra da Milica ide kući. Znači, produžili su eto dan i po ili dva dana boravka u porodilištu. Ja sam sinoć o tome pravila video i rekla da mi nije jasno kakvi su to lekari koji dopuštaju da se razdvaja majka koja se izmuza i čije mleko na neku šprici ili na koji način se ubrizgava svoje bebi. Meni je juče rečeno da ona može dolaziti jednom dnevno i donositi izmuzano mleko. Rekoh na ovu vrućinu. Šta znači izmuzano mleko na ovu vrućinu? Kaže zamrznuto, znači dete da jede zamrznuto majčino mleko. To ne razumem i to mi nikad neće biti jasno. I s tim se naravno i ne slažem. Ali ko mene šta pita? Nije mi bilo jasno, pa sam zvala načelnicu odelenja gde leži dete, pedijatrije, doktoricu Nikolić, koja je bila vrlo ljubazna i rekla da ona misli da majka treba da ostane uz dete, da će ona dati sve od sebe da majka ostane uz dete, ali da ovi sa trećeg sprata, to je ginekologije,
ginekolozi neće ni da čuju da majka ostane na odelenju. Na tom odelenju ima apartmana, ima posebnih soba, a ima i praznih kreveta. To smo naravno sve proverili. Ja sam povodom toga danas išla u podne da vidim šta možemo učiniti, s kim možemo da se dogovorimo da Milica ostane u porodilištu toliko koliko ostaje i njeno dete. Tražila sam danas, kad sam došla oko 1 sat, tražila sam načelnika odelenja koji se zove doktor Glišić. Doktor Glišić je načelnik tog trećeg sprata. Vrlo su bili svi ljubazni od portira do gore. Kad smo došli na to čuveno treće odelenje, tražili smo da nas puste unutra, da razgovaramo s doktorom Glišićem. Odmah je istrčala glavna sestra, koja naravno vedri oblači na odelenju, kao i sve glavne sestre, koja je jača od doktora i od svih lekara koji tu postoje. Sestra koja je Milici rekla, jutros, ti ćeš sutra kući, spremi se, ti ćeš sutra kući. Milica je oplakala svaki susret i razgovor sa njom. Sestra se zove Desa. Izašla je Desa i rekla meni šta vam treba Glišić. Ja sam rekla, gospođo, ja ne bi vama da prenosim, meni treba načelnik odelenja, ja sam radi toga došla, a s vama o tome ne želim da razgovaram. Rekla je dobro i otišla. Vratila se ponovo i rekla Glišić, profesor nije ovde. Ja sam onda rekla dajte mi zamenika. Ko je zamenik šefa, odnosno načelnika ovog odelenja? Ja kad sam studirala i učila školu i kad sam učila funkcije rukovođenja zemljom ili odelenjima ili službama ili bilo čim, uvek je postojala priča i teorija koju smo mi morali znati, a to je da je naučnik Fajol uveo u funkciju rukovođenja, uveo je zamenik. Znači, svaka funkcija mora da ima svoga zamenika. Ne daj Bože da se ovom nešto desi, posao mora da ide. Ja sam na to njoj odgovorila, dobro gospođo, nama lično Glišić ne treba, nama treba šef ovog odelenja. Ako Glišić nije tu, dajte nam onoga ko je zamenik Glišića danas prepodne u radno vreme. Ona je ponovo otišla i vratila se i rekla ovako. Ja sam sada razgovarala sa sekretaricom doktora profesora Glišića i ona je rekla da vi napišete pismeno šta hoćete da razgovarate, s kim hoćete da razgovara, pa će oni većati, pa će oni mene pozvati. Naravno da sam joj rekla da me ne zanima šta je ona pričala sa sekretaricom. Ja nisam došla u bolnicu da pričam sa sekretaricom niti sa glavnom sestrom. Ja tražim ili načelnika ili zamenika. Obezbedite mi to, pitala je ko je. Ja sam rekla Ana Pejić, predsednik udruženja roditelja nestalih beba. Ona je otišla ponovo, vratila se i rekla profesor je na odmoru do petog. Da li je to tačno ili nije, ne znam, ali ne verujem da je tri puta morala odlaziti i vraćati se da bi konstatovala da njen šef, koji je direktno njoj nadležan, nije na poslu do 5. septembra. Znači, gospođa je toliko uzela kajase u svoje ruke i onda je rekla, ali nema ni zamenika. Ja sam rekla, recite mi, a s kim bi se onda mogla razgovarati ko vodi danas ovo odelenje? Rekla je, imamo samo dežurnog lekara. Ja sam rekla dajte mi dežurnog lekara. Vrlo brzo, ni minut nismo čekali, izašao je doktor Dejan Vuljarević, mlad čovek, visok, sa maskom na licu, i rekao je šta ste hteli. Ja sam rekla htela sam prvo da odemo negdje u neku kancelariju pa da razgovaramo ko ljudi, a ne ovako s nogu u hodniku, jel? Ovo ne liči ni na kakav razgovor. On je rekao, dobro, uveo me na odelenje, odveo me u jednu malu prostoriju i rekao je, evo ovde, nas je bilo četvoro, ja i jedan tata smo ušli unutra, a ovi dvoje su ostali u hodniku. Na vratima je ušla i glavna sestra. Doktor
Vuljarević je rekao o čemu se radi. Ja sam onda rekla, vidite doktore, ja sam došla s vama da razgovaram. Da, majka koja je rodila u četvrtak dete koje je u kritičnom stanju, treba da ostane u svoje dete, a ne da vi donosite odluku da ona prestaje da doji i da odlazi ovde sa odelenja, da je zadržite još neko vreme, nedelju, dve, tri, dok mi ne rešimo gde je prebacujemo, ali zajedno sa detetom. Da li ćemo u inostranstvo ili ćemo na neku privatnu kliniku. Znači, izlazi majka, izlazi i dete. On je na to rekao, pa ja sam čuo da oni spominju neke zakonske osnove, ona može da ostane. Ko njoj brani da ostane? Mi onda kažemo doktoru, brani gospođa, časna sestra, odnosno ne časna, nego glavna sestra, Bože prosti, glavna sestra koja je njoj usput rekla spremi se, ideš kući. Na što sam ja pitala doktora, recite mi, ko odlučuje kad se ide kući, da li glavna sestra ili vi lekari? On je rekao, mi lekari. A zašto ona onda obaveštava, kaže, on svako ima svoj deo posla. Majka može da ostane ako to zahtevaju lekari koji gledaju dete, odnosno pedijatar. Ja kažem, pedijatar, gospođa Nikolić, je juče sišla sa sprata da razgovara sa glavnom sestrom, pozvala je i majku, i rekla je da majka treba da ostane uz ovo dete, na šta je glavna sestra promrmljala nešto u kontekstu zbog higijenskih razloga majka treba da ide kući, nas se doktorica izbečila i rekla da to nema smisla šta ona govori. I onda sam rekla doktoru da je po preporuci pedijatra majka trebala da ostane, ali joj je rečeno ne zavisi od nikoga nego od ginekologa sa ovog odelenja. Ja sam došla da popričam sa ginekolozima sa ovog odelenja. U čemu je problem kad imate praznih kreveta? Ja sam došla da platim apartman, da platim sobu. Zašto majka se razdvaja od tako male bebice koja se bori za život? Zašto to, doktore, radite? Doktor je na to skočio, ustao i vi povišenim tonom rekao, Milica ostaje u porodilištu ako hoće i ako želi, to je njeno zakonsko pravo, mene ne interesuje da li ima kreveta ili nema, ako nema kreveta neka idu da se porađaju druge bolnice, kreveta ima, nije taka najezda porodilja, nažalost nije, bilo bi dobro da jeste. Na šta je glavna sestra dodala, dete ima samo 1,2 kg, što je mene strašno razljutilo. Ja sam onda njoj rekla, dobro, pa šta? Što to naglašavate? Što vam je to tako bitno? Je li to razlog da se majka otara iz bolnice? Pa šta ako ima 1,2 kg? To samo znači da detetu treba više pažnje, više nege i više prisustva majke uz dete. Na što je ona skočila, tata koji je bio sa mnom je dodao još par rečenica, prvo je rekao doktoru da snizi ton, a okrenuo se sestri i rekao, a zašto vi kad god sretnete majku u hodniku pretite da će ona ići kući, na što je sestra desa skočila i rekla, ovo je mobbing na mene, ja idem sada kod direktora klinike. Izašla je u hodnik, mi smo izašli za njom i rekli čekaj, idemo i mi s tobom kod direktora klinike. Otkud sad za tebe ima i šefova i direktora, za nas nema ništa. Na što je ona dodala, izađite sa odelenja, ja ovde radim, izađite sa odelenja, jedno drsko i bezobrazno čeljade koje radi tamo, mi smo to prošli mnogo puta na našoj koži. Ja sam se okrenula i rekla, gospođo, vi se bavite humanim zanimanjem, ali vam ne priliči to zanimanje nikako. Među vremenu su izašle porodilje, naravno, u hodnik da vide ko tu galam i tako dalje. Tako da se tu ovako malo napravila neka scena ne loša, ja čak mislim odlična. I doktor je rekao, dobro, sve je gotovo, možete ići, Milica ostaje. Milica je sve vreme bila u hodniku s mužem, sedala na klupi, mi smo izašli.
I doktor izašao za nama i rekao, Milica, ostaješ u bolnici. Znači, nismo džabe išli u Beograd, znači, uspeli smo da zadržimo majku, usput je stigla još jedan ve i još jedna vest, dete je skinuto sa respiratora, počelo je da jede 6 puta više nego ono malečko što je dobio, počeo je da kaki, počeo je da piški i počeo je da plače i da maše ručicama. Znači, dete ide nabolje i ako Bog da, dočekat ćemo da nam Konstantin izađe iz porodilišta, zove se Konstantin. Eto, za one koji su čekali, znači nismo džabe išli, posle toga sam ja naravno ostala s nekim ljudima tamo i zajedno smo izanalizirali kut, kako, šta dalje činiti i tako dalje. Da ne bi ja završila ovaj video tako, valja nam ići dalje, nije ovo ni vreme za slavlje, ni vreme za pauzu. Da vidimo šta kaže naš program. Pročitat ću vam još jednu stranu večeras. Znači, nastavljamo da čitamo ono gde smo sinoć stali. Mere koje ćemo mi preduzeti ukoliko nam vi ukažete poverenje na izborima. Program roditelja pokreta Otete bebe koji izlaze na sljedeće izbore. Da pozdravim sve one koji su s nama bili u pregovoru i koji žele s nama da izađu na izbore, da kažem sljedeće. Znači, ljudi, kad nudite neku saradnju, vi naš problem nemate ni u nagoveštaju, ni u tački 22, a ne daj Bože u 1-2. Znači, bez onoga ko o aferi beba ne želi da priča u tački 1, 2, 3 njihovog programa, mi nemamo što da tražimo. O kakvom vi programu drugom pričate kad vas ne interesuje ni stanovništvo, ni nacija, ni ono što nas muči. Pa, povodom toga, naša prva tačka programa u slučaju da nam ukažete poverenje glasi donošenje zakonodavstva koje će roditeljima otetih beba omogućiti legalan pristup arhivama bezbednostnih i drugih službi koje raspolažu takvim podacima i koji će im pomoći u potrazi. Otvaranje izuzetno ozbiljnih istraga u cilju otkrivanja počinilaca i nalogodavaca otimanja i prodaja beba. Totalnu reformu pravosudnog sistema Srbije u kome je korupcija poprimila endemske razmere. Zahtevaćemo od relevantnih organa Evropske unije da ne prihvate u procesu priključivanja Srbije zaključenje poglavlja 23 o reformi pravosudnog sistema i vladavini prava, sve dok ne bude usvojen i u praksi delotvoran set zakona o problemima otetih beba. Totalnu reformu Centra za socijalni rad i dovođenje socijalne politike u funkciju pomoći ugroženom delu stanovništva, a dosadašnje odluke kojima je učinjena nepravda brojnim porodicima preispitaće se i preinačiti. Legalizacija kanabisa u medicinske svrhe na osnovu zvanično poznatih naučnih istraživanja i širanja svesti o socijalnoj i zdravstvenoj štetnosti bolesti zavisnosti svih tipova sa naročitom osvrtom na decu i omladinu. Pokret Otete bebe takođe poziva sve građane Srbije kojima je oteta otadžbina da uzmu učešća u sudbinskoj bici povratka Srbije njenoj deci. U tom kontekstu naš pokret će dolaskom na vlast u zaštiti interesa celog ugnjetenog društva preduzeti sledeće aktivnosti. Zaštitit ćemo sve građane, posebno takozvanog malog čoveka, šikaniranog pred sudovima, a u istupanjima u Republičkom parlamentu naši odbornici će imenovati sve korumpirane sudije koji razvlače suđenje godinama ili u stimulaciju presude prilagođavaju debljini koverta, a potom ćemo i njih procesuirati. Iznosit ćemo imena svih profesora,
akademika i intelektualnih kvislinga kupljenih eksperata koji zastupaju projekat Rio Tinto Srbija i slične pogubne strategije ekološkog devastiranja Srbije i deratizacije njenog nacionalnog identiteta, a zakonski procesuirati i sankcionisati najviše državne funkcije ako sprovedu brzinski referendum o jadaritu koji nije nadgledan od strane naroda, a pokret Otete bebe nudi stražare, naše obučene članove kraj referendumskih kutija. Zahtevat ćemo stroge zatvorske kazne za one koji su omogućili strancima, tajkunima i političkim moćnicima članova svete porodice da trajno otuđe ogromna prostranstva najplodnije srpskih oranica šuma, izvora pijaće vode, rudnih bogatstava i ostalih nacionalnih resursa, uz angažovanje pravnih timova domaćih plus dijaspora i stranih eksperata da se ti pogubni simulovani ugovori raskinu. Evo, ovo je jedan deo, sljedeći put ću vam čitati još. Šta se sve nalazi u našem programu, za večeras vam je što se tiče programa dovoljno. Vidite da se upuštamo u veliku bitku prsa u prsa sa korumpiranim društvom, sa potplaćenom hobotnicom koja rukovodi našim životima. Znači, ne plašimo im se, imamo dovoljno znanja i poštenja da to sve pobedimo. I ne zaboravite, naš slogan glasi: nismo svi lopovi. Ali zaista nismo svi lopovi, što je ohrabrujuće i deluje ovako veoma lepo za budućnost ove zemlje i deluje veoma obećavajuće. Od mene toliko večeras, hvala vam na pažnji i vidimo se za dan dva.